Mojim prijateljima. Pa ovako, ima dosta nas koji smo pravili sranje u životu i koji sad ovdje negdje, ajde da kažemo, drugima morališemo, savjetujemo i da ne rade neke stvari, najlakše je to biti ovdje savjetnik ili komentator, dok se ne nađemo u tim nekim situacijama, ali ja ću izdvojiti, naravno na prvom mjestu mi je Jelena Ilić. Ona mi je na prvom mjestu kada je u pitanju savjetovanje drugih osoba koji su varali svoje partnere. Drugo mjesto mi je... Nisam uopšte uposlan na sastanak. Da, ajde, hoćeš posle. Nema veze, nema veze. Drugo mjesto mi je... Pa ne mogu da kažem, bebica ne morališe, bebica komentariše i negdje kaže, da. Ša je isto također u njegovom izlaganju ovdje negdje se ogradio da je on napravio istu grešku i da jednostavno zna... Stojim iza svojeg postupaka. Da. Stavit ću... Ja uveram i da... Boli nas uvo za vaše mjesto. Ali ajde, morat ću staviti nekog od njih, zato što bez obzira što su ogradili, nemam stvarno koga... Da, bebica i eto, ša bebica u nekim trenucima kada spominje, ajde kažem, nečije očinstvo, sam zna da je eto dve godine bio ovdje i negdje nije bio sa svojim čerkama, eto i sad si, ali negdje si sad došao sebi i negdje si svestan svojih grešaka i ne bi to ponovio, ja mislim tako. Što se tiče, eto, ša isto je prevario svoju ženu ovdje. Čak eto, kažu, pričaju i za ovu malu isto, da je, eto, da si nju prevario. Pa onda skačeš ovdje za Boru. Eto, to je toliko o mojim tim navođenjima. Pozdrav za moju porodicu, ženu Andreja. Pa ne mora samo važnije moralo da bude ovo, da ne bude sad, da, prevara, da ne bi sad ovi manje inteligentni ljudi posle Karića razmišljali na taj način. Ajde, hoće dalje neko? Ili da prozivam? Ok, prozivam onda do kraja. Munja. Da vas shvatam nespremno. Dobar dan svima, dobar dan dragi gledalcima, dobar dan elitari. Baš sam o tome sad razmišljao kad si rekao da ne mora samo da... Ne, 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 sad ljudi razmišljaju u svakom pismu piše, evo slušate druge. Pa znaš kako, najpribližnije mi je bilo... Ima i toga, naravno. Najpribližnije mi je bilo to baš što je Karić pričao, razmišljam, ajde baš na tu temu ko se ovdje pravio pametan, ko je varao, a pre toga... Ne, jesu, ne kažem da nije, naravno. Ajde, evo, navešću, mislim, ovo ljudi, ja ne znam zašto se vi svaki put uvredite kad je neka anketa... Da ne zaboravite enu, to sam teo da kažem. Što se tiče tih negativnih anketa, ja sam, kako se zove, najkompetentniji kad su tako neke loše stvari u pitanju, ali ja svesno to radim ovdje, rekao sam, ovo je reality, a što se tiče tih malo nekih ozbiljnih tema, prvo ću, ajde da stavim gruju. Na treće mjesto ću da te stavim, ajde, pošto vidim da me odmah gledaš. Morališeš Mimi da te prevarila, noć ranije si lego za Kristinom u kraju. Eto, na primjer. Ne, mislim, to mi je prvo palo na pamet. Koji razlog je? Pa dobro, mogu isto tako i nju, ali ajde malo na tvoju stranu. Da, zato što svi, kad god ustanemo, osuđujemo nju, a isto si ti to uradio. Razumeš? A s sobom sam bolji, ja smatram da se nećeš naljutiti, da ne bi sad s njom ulazio tu u konflikte i vidiš da joj znači. A to govori o njoj, što se teši time. Ja se izvinjam, mogu samo da izlažem. Mislim, ne mora, ja sam lagan. Kako se zove, deće, ajmo dalje. Ja sam da navedem mrvicu, ali upalit će se, neću. Pa ajde, evo, navešću Enu. Enu ću da navedem, ništa lično. Nisam sinoć hteo da je diram, zato što, kako kaže, svi smo je napali, a ja smatram da je ona sa svojim postupcima nama dala i tekako zapravo da možemo da je navodimo, da kontradiktorne stvari smo vidjeli i sinoć opet od nje, tako da evo u situaciji navešću kako ona morališe da je fair prema Mateji, to jest da on prema njoj nije fair, a u stvari ja vidim...
ja vidim apsolutno istu stvar da i ti prema njemu nisi fair. Da, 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 rekao sam. Nema veze, nije ništa strašno, neću puno da te diram, vidim da si u kurcu. To je druga, pa vidim. Pa od sinoć. Pa sinoć, kažem, nisam teo da te diram, ovaj, vidim da su te, ajde, dvoje, troje ljudi. U stvari, tebe sinoć nisu ljudi napali, samo su rekli svoje mišljenje, ti si skočila kao da tebe neko napada. Ovo ti je reality i do kraja će da te gaze ako dozvoliš. Ako dozvoliš ovaj, sebi to sa svojim postupcima neispravnim. To je druga i ajde treća. Pa, evo, slađa blinda, ajde. Ovaj, lažni moralista, sama sebi dopušta neke stvari u odnosu sa Najom. Meni je Najo tu potpuno ispravan, zato što je... Šta je? Jebeva mater. Šta je? Jeli su pacovano lagano. Smrgljivi prdež. Sa isprdeo sam na svijetu. Tu jebem te usta. Dobro, ajde, priča o meni. Ovaj. Gledaj što se smeje, njega boli kurac. Ništa, kako se zove, ništa Slažim strašno, se. Da, ponižavaš se sama, on je tu bio jasan, ne. Ja, evo, krenuli su. Jel jedini ja ne osjetim? Ša, ajde, ozbiljite malo sastanak. On je bio jasan tu u toj situaciji, neće ništa ozbiljno ni sa jednom. Ti plačeš, pa onda sutradan kažeš da si nisi bila ozbiljna i tako dalje, i tako dalje, da ne dužim. Dušice, ljubim te. Nadam se da je beba dobra, mama, tata, volim vas. Hvala se, punja. Anđela. Dobar dan svim gledalcima. Pozdrav za moju porodicu. E ovako, što se tiče ove teme, meni je jako drago baš što je ove sedmice ova anketa. Prošle sedmice kada su bile nominacije, baš sam tu pričala sa Slađom i sa Ivanom, slobodno mogu da kažem, voditeljkom, ona mi je rekla što se ustručavaš tako da kažeš, nisi to ti, nisi direktna, nisi koncizna. Ja sam rekla, Ivana, ja smatram da sam imala neke greške i da bi jako ružno sad bilo da ja dođem Sofiji da ja napljujem, da kažem nešto, obzirom da ja znam kakva je moja situacija ovdje bila prije godinu i po dana, isto tako i Terzi, smatram da nemam kredibilitet za neke stvari i prosto ne mogu da dam sebi za pravo da ja sad nju napljujem ili njega, jer bi sama sebi jako smiješna bila. Slađa je, kažem ponovo, a Ivana čist svjedok toga da sam to rekla. Tako da negdje, da, ja sebi uopšte ne dam za pravo da bilo koga, na primjer, sad u ovoj situaciji od njih dvoje osuđujem, zato što sam ja bila, da kažem, u sličnoj situaciji. Ok, nije ni slično. Znam da će sedam ljudi, da, reći sad ne, nije ni slično, žena je trudna. Ok, ja se pronalazim donekle u tome i zato sebi ne dam za pravo da ja sad njima nešto tu morališem. Što se tiče ove teme, ja ću morati iz ličnog iskustva da navedem, a to je sigurno, to su Ša i Miona, zato što su oni meni evo i sinoć ponovo ponovili, tačnije Ša mi je sinoć ponovio da su moje veze neuspjele, gdje sam mu ja baš sinoć odgovorila, rekao sve je to super, ali tvoji brakovi su, dva braka su propala, tako da smatram da nemaš kredibilitet moje veze da komentarišeš. Tako da to mi je lažno moralisanje, apsolutno. Oboje stavljam u isti koš, zato što također juče ili prekjuče kada smo se raspravljali, Miona i ja, ona mi je opet tu, znači, totalno nepovezano komentarisala moju vezu, vređala me na osnovu te veze. Vidjeli smo prošle sezone da je ušla i prevarila svog dečka koji je nakon toga ušao i znamo svi, eto, otprilike šta se dešavalo. Tako da ja nisam neko koji nikada prevario svog dečka. I nema pravo da mi na osnovu toga ona morališe, a konstantno to radi, ali dobro. Ok, tako da to je nešto zaista lično, mada sam primijetila da ovaj, druge teme Ša stvarno komentariše. Rekla sam baš Slađa, rekao ja bi sebi izgledala smiješno da komentarišem, zato i ne želim. Ok, tako da to je to zaista nešto što je lično na mom primjeru. A treća osoba, pa dobro, može da bude, da, može da bude Gruja, može da bude i Bebica, to mi je najsvježije, stvarno, ne mogu sad... Može da bude i Terza, kad napadne, kad se on i Bebica raspravljaju, pa on njemu kaže, a ti si meni ovo, razumiješ, tako da može više ljudi da se nađe na ovoj anketi. Može da, može da bude i Ena, zato što je napala Ana ili kad je ušla, može više ljudi, tako da mi je sve jedno. Mislim, a sad, hoću da kažem, Ena se nalazi u nekoj nezavitnoj poziciji. Tako da, eto, ajde, neka bude Gruja, jer složila bih se stvarno, zato me jesi razočarao, posle toga si, ajde što si... Što si tu moralisao za Mimu da je ona bila sa Račićem, svi smo sve vidjeli, svi sve znamo, nego što si poslije toga ponovo u izolaciji pokušao, to je bar moje mišljenje, ti možeš drugačije da kažeš da se pomiriš negdje sa njom. Ne, nisam pokušao da se pomirim.
Dobro, okej, evo ja svoje mišljenje. Čuo sam juče na snimku da prekriš. Okej, ja imam pravo na svoje mišljenje. Ti ako hoćeš ustani pa daj repliku. Da niko nije govorio o pomirenju. Tako da, to mi se nije dopalo. Zato što je okrivio negdje Mimu, a mi smo svi vidjeli da je on kod Kristine završio poslije žutog kreveta. Ma nemoš se poredi, čovječe, ali odmah da vam kažem svima. Nemoš se poredi što sam ja iz inata, nego negdje. Dobro, tako da to je to. I ništa nisam uradio. I negdje se nikome. Znači, kad sam ustao za Terzu, prvo što sam rekao, smatram da smo mi svi loše ljudi što smo radili. Ne, ja nisam rekao za Terzu. A dobro, ali dajte primjer neki brede gde sam iz inata lego, nisam pipno. Ajde, neću opet da se pravdam, ja sam svoje rekla. Nisam pipno tu devojku i neko gde se jebo 5 metara pored mene posle 5 dana. Znači, nema veze s mozgom. Ne može se poredi. Okej. Dobro, Anđela. Bila sam sa... Ne, Anđela, Aneli.